30 i neke, sad možda i 20 i neke, ne znam baš tačno ti kažem, je počela da se gradi pruga. I izgradnjom pruge kroz selo Sirakovo trebalo i neke kuće da se pomere, pošto su bile na trasi gde je pruga trebala da proći. Nekoliko porodica je iselila železnica, tamo gde su im bile njive, i onda putem njih su krenuli svi da se iseljavaju, jer gde su njive tu je ravan teren, a tu je prolazila put Požarevac Veliko Gradište. Kud su išli automobili, ali nije bio asfaltiran, bio samo nasut. Međutim, kasnije je tu prošla Đerdapska magistrala i celo selo, skoro Sirakovo, se izgradilo pored te Đerdapske magistrale i s jedne i s druge strane. I neke godine, kad su otvorene granice i dozvoljeno da se ide na rad u inostranstvo, mnogi su krenuli tad. Išli su uglavnom u Nemačku, Italiju, Austriju, Francusku. I onda kad su tamo zaradili pare, počeli su da kupuju mašine. Naglo je selo počelo da se modernizuje. Sam taj teren gde je selo nekad bilo je bio nepodesan za te mašine. Teško je bilo da izađe traktor uz neke velike uzbrdice, kroz neke uske puteve, gde su uglavnom prolazili zaprege konja i krava. I onda su odlučili da se iseljavaju. Reši jedan, na primer, da se seli tamo gde ima njivu, pored glavnog tog puta koji vodi za Požarevac Veliko Gradište. I onda komšije kažu, pa kad može on, možemo i mi. I onda su jedan po jedan masovno krenuli. Svako je razmišljao, na primer, ako komšija otišao, što ne bi otišao i ja? I šta ću ja sam ovde? I s obzirom da su ti ljudi koji su otišli u inostranstvo slali novac svojim porodicama, onda su počele da se grade velike kuće. Kad su počeli da grade kuće, oni su gradili dvorce, nisu gradili kuće obične. Sa 10 soba, sa 2-3 sprata, sa nekoliko kupatila. Nastalo je takmičenje čija će kuća, čija zgrada da bude veća. Ali sve te generacije koje su otišle su vodili i posle. Odveli su i svoju decu, pa su i oni svoju, pa su tamo i po 3, pa negde i 4 generacije u inostranstvu, a kuće su ostale prazne. Kad se selo iselilo i neki su predložili da se i groblje iseli, ali većina nije dozvolila, nisu pristali zato što je
nisu hteli da dostave grobove svojih članova porodice, mnogima su umirali mladi, ginuli u ratovima. Preglasavali se, valjda i kad većina je bila za da groblje ostane tu i ostalo je tu i sad, iako se selo iselilo. Postoji običaj da se jedna žena prilikom sahrane odredi da nosi kadionicu i to se kaže ta žena nosi vatru. Onda ta žena bajalicu, i da li je bajalica ili šta ne znam. Tu ti kuća, tu ti dom, tu spavaj, tu sedi, nemoj da lutaš po selu, da laju psi na tebe, nemoj da ideš kući da plašiš decu. Nego tu sedi, tu ti kuća, tu ti dom. Ja sam rekla, sad znam gde mi je kuća. Ja sad više nemam budućnost drugu, nego tu. Kad tad, na primjer, ja dolazim tu. To ne znam niko. Se nadao da će da ti dođu gosti. Danilo došao. Ljudi se celog veka sele na različita mesta iz različitih razloga. Nekad pojedinačno, nekad u grupama. Nekad presele celo naselje. Ali gde god da odu i koliko god daleko, svi na kraju dođu na isto mesto, pod zemlju. Tu im kuća, tu im dom.